Uvaženo predsjedništvo, poštovani članovi gradskog vijeća, odbornici, poštovani građani Loznice. Naslušak se ja svega ovdje i svačega po običaju, ali čovjek se privikne. Pošto neki vole da se pozivaju ili citiraju kineske narodne poslovice ili izreke, evo ja ću se također poslužiti jednom kineskom narodnom poslovicom koja kaže: blatom se može dragulj uprljati, ali se od blata ne može dragulj napraviti. Dakle, ja istinski živim za vrijeme kada ćemo zaista ovdje, u ovom domu koji jeste mjesto i adresa da se vodi debata o svim pitanjima koji su za nas interesantni, ali pre svega koji su važni za građane Loznice. I da, naravno, legitimno iznosimo oprečne stavove, ali kako su već mnogi pre mene rekli, nije dovoljno samo bacati blato, treba ponuditi i neka rešenja. Ja želim zaista, kao i uvek, da budem u temi, odnosno u okviru tačke dnevnog reda, ali zaista, toliko je toga rečeno. Pažljivo sam slušao i beležio sam primedbe koje su dolazile od nekih odbornika iz ove sale, i verujte mi, ni ja, lepo je što mi, od kako sam preuzeo odgovornost za Loznicu, imamo javno prenošenje sednica, što je malo ko u Srbiji imao od 2004. godine, od oktobra mjeseca do današnjeg dana. Dakle, narod ne treba da budemo mi tumači, oni su itekako sposobni i da tumače, da slušaju, gledaju i donose lične sudove o onome šta ko radi, šta pričamo, kako se ponašamo i tako dalje. Dakle, ovdje nisam čuo zaista ni jednu suštinsku primedbu. Drago mi je što je gradski menadžer obradovao građane Loznice i verujem dobar deo ovdje u sali, da smo upravo od Nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj, od Poreske uprave Republike Srbije, Agencije za privredne registre Republike Srbije, pod pokroviteljstvom Vlade Republike Srbije i nemačkog programa koji podržava ovu aktivnost, lideri preduzetništva proglašeni za prvo polugodište, za prvih 6 mjeseci ove godine, i to mnogi Loznicu vide male, a vidite, oni nas vide kao velikim i kaže: među velikim lokalnim samoupravama Loznica broj 1. To je divno, ali to je istovremeno jedan jak signal da moramo još neverovatno mnogo više raditi, ne samo da bi opravdali ovo priznanje, nego da bi zaista u svom životu i radu svako u ovom gradu mogao i da se osjeća bolje iz dana u dan, iz godine u godinu. Morat ću da se malo osvrnem na neke primedbe koje su, dakle, iznete, mada je već i izvestilac, gospodin Tomić, zaista puno toga dao. Ja ću ići kako se one odvijale. Ponekad me malo prosto zabrine da neki ljudi koji su u nekom ranijem periodu bavili se poslovima bezbednosti, gde je jedan od poslova iz delokruga rada i nadležnosti očuvanje lične imovinske sigurnosti, sa ove govornice ne osude vandale koji kradu, jer na tom mostu nije bila falinka, tu je postojao nadzor, neki ovdje koji izlaze su u određenim oblastima nadzori, daju svoje pečate tamo kao meritorna ocena da je nešto validno i valjano urađeno.
da ne kažu sramota što ljudi kradu, kradu od nas, od našeg grada, neko će se povrediti i tako dalje. Nego se iznose neke druge kvalifikacije, neki bi nešto da izmisle, ali ispadne se, to ispadne pomalo smešno, i šta da se radi. Znači, jednostavno je to tako. Dakle, ono što je za kritiku treba kritikovati, ono što je za osuđivanje treba osuditi. Imali smo mi ovde krađu poklopaca sa šahti, pa je to trajalo mesecima, dakle, bila je jedna organizovana kriminalna banda, neki su tad bili pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova, pa nisu uspeli da ih baš tako lako otkriju, nisu građani Loznice bili spokojni, nisu bili mirni i tako dalje, ali eto, vidite, sad u jednom postaju eksperti za neke druge oblasti i tako dalje. Neki sa ove govornice otpisuju penzionera u svojim radovima, imaju penzionere. Ali moram da vam kažem, ja ću podržati penzionere. Evo, da uzmemo neki viši nivo, gde se traže mnogo umniji i sposobniji ljudi nego za, recimo, lokalni nivo. Uzmite Nemačku, koliko god ima kancelarka Merkelova. Uzmite Ameriku, koliko ima Trump. Uzmite Rusiju, koliko ima Putin. Uzmite Kinu, uzimam najmoćnije ekonomije sveta. Idemo dalje. Ko su oko njih? Tu je mešavina mladosti i iskustva. Ne idu generali nikad u penziju koji valjaju. Oni ostaju savjetnici, oni ostaju da rade. Ali se i tekako vodi takva politika da se mladima nađe prostor, da i oni pokažu šta znaju, šta mogu, šta umeju. Pa jesmo li mi to uradili kao pokaznu vežbu za Srbiju? Jel to u martu mesecu bila ocena premijerke Republike Srbije gde kaže da će ovaj model Loznice biti model koji će vlada Republike Srbije analizirati kao mogućnost da se on primeni na teritoriji čitave Srbije. Mi smo napravili jedan mali pionirski korak, polazeći od velike istine, kažu, i put oko sveta počinje sa prvim korakom. Pozvali smo našu najbolju decu, najbolje studente, odazvali su se, nismo ih koristili u političke svrhe i nisu oni došli po političkoj liniji, oni su došli što vole svoj grad, oni su došli što model po kojem smo ih angažovali je model koji im pruža šansu da mogu solidno da žive u svojoj zemlji i u svom gradu. Taj model je jasan. Jedno su sredstva ili zarada po osnovu posla koji će obavljati, drugo, dodatna sredstva, pošto se radi o izuzetno i nadprosečno inteligentnim osobama, koji su to pokazali svojim diplomama, ne samo na osnovnim studijama, nego i na master studijama, na postdiplomskim doktorskim studijama, dakle, i radeći na projektima. Ti projekti su okrenuti gradu Loznici, dakle, oni treba da definišu i determinišu neke stvari, dakle, kretanje Loznice u budućnosti na srednjeročnom i dugoročnom planu. I to je jasno. Smestili smo ih ovde u uslovima u kojim smo ih smestili. Tražimo bolje. Dakle, kad neko kaže to su pare obveznika, pa i ja sam obveznik, pa svi smo mi obveznici. Sad, mi smo Marsovci, pa posle odnosno malo gore. Drugo, gospodo, pa to su desetine i stotine miliona evra koje su jednom aktivnom, smišljenom političkom aktivnošću, jednim kredibilitetom koji smo izgradili u prethodnim godinama, kako prema centralnom nivou vlasti, tako i prema mnogim fondovima i grantovima, aplicirajući sa projektima koji proističu iz strategije lokalnog održivog razvoja, pa onda i strateškog akcionog plana i tako dalje, na osnovu toga povlačili sredstva. Pa samo u prošloj godini i za vreme ovih 8 meseci ove godine, jedan budžet je investiran u oblasti energetske infrastrukture. Pa mi sa našim parama, sa Loznicom kakvu sam zatekao, i neki koji su sad vele posednici, ta su imali mešalicu i lopatu, i prosečan srpski auto,
Sad odjedno, a pare su stekli ovde, ne u Šapcu, ne u Valjevu. I notorna je laž da postoje, svaka opština i grad ima zaštitnika građana. Pa nema Valje, nema Mitrovice, nema Ruma. Ne pričamo ovim malim opštinama i to sve. Mi smo odavno opredeljeni za tu varijantu, nažalost ide malo teže, iz prostog razloga što za razliku od nekih koji ugrade klackalicu da bi dobili građevinsku upotrebnu dozvolu za zgradu zbog rešavanja parking pitanja, premeste posle toga u drugu. Mi ne možemo tako da se odnosimo. Mi možemo nekome da damo platu samo onoliko koliko je propisano. I onda ljudi nemaju interes, vrsni pravnici sa dobrim rejtingom u svojoj sredini, zašto bih radili za 80-90 hiljada ako mogu u pravosuđu, u tužilaštvu, kroz advokaturu, da zarade višestruko više. Ali, ljudi, mi imamo dva pravnika i pravnu službu koja svakog dana radi 8 sati i pruža besplatnu pravnu pomoć. Dakle, pokušamo da to kompenziramo. I to uopšte nije sporno. Dakle, vraćam se na početak. Voleo bih da zaista definitivno shvatimo da podjednako ovo pripada svima nama. Samo nije odgovornost podjednaka. Odgovornost je mnogo veća i na meni i na vladajućoj većini. Ali ne mogu sebe amnestirati odgovornosti ni oni koji nisu, koji su opozicija. Dakle, moramo da razgovaramo, moramo da tražimo model koji će pre svega biti u korist građana Loznice, a onda će valjda svima biti bolje, to će građani uvjeti cene. Ovaj model ispostavlja se i potvrđuje da građani ne žele nikakvo bacanje blata, da građani ne žele svađu, oni žele da čuje nešto pametno. Nešto od čega će im sutra biti bolje. A to znači da i te kako mi vodimo računa o našoj deci, da vodimo računa i o roditeljstvu, o podsticaju rađanja, o mladima, o starima, o preduzetništvu od, da kažem, preduzetničkih radnji preko mikro, malih i srednjih preduzeća, da nije istina koliko ja poznajem normativna akta koja je donela vlada Republike Srbije kroz različite uredbe, instrukcije, odnosno Skupština Srbije kroz zakone, da su u nekom neravnopravnom položaju investitori domaći i strani. Čak slušao sam neke naše lokalne koji su javno hvalili, koji izvoze papirnatu ambalažu na londonsko tržište, snabdevaju apotekarske ustanove u Londonu i slično, dakle, koji su jako afirmativno govorili. Tako da, mislim da zaista mnoge stvari ne stoje. Kaže, sve se pretplatilo. Ljudi moji, pa mi da smo samo se oslanjali na sredstva iz budžeta grada, ovo bi danas isto bila Palanka sa kaljavim i blatnjavim ulicama i Loznica na dnu lestvice srpskih gradova gde sam je zatekao 2004. godine oktobra meseca. Ovo su sredstva koja dolaze, pa da pričamo o zdravstvu, da pričamo o školstvu, o halama, o stadionima, o postrojenju za otpadne vode, recimo za prečišćavanje, već je to Darko govorio kao pomoćnik i neko ko se između ostalo stara o tome, 19 miliona evra. Dakle, to su ogromne. Pa prvi, kakav je bio vodovod? On nije dobar danas, još je bio mnogo gori. Prvi pet opština u Srbiji, odnosno lokalnih samouprava, koje su dobile podršku Nemačke razvojne banke, bila je Loznica, među prvih pet u Srbiji, 2006. ili 2007. godine. Dobili smo u prvoj fazi 1.100.000 evra, od toga 10% je bilo naše učešće, 90% njihovo, znači oko 1.000.000 evra bespovratno, a od prvog granta 6 miliona, a kasnije je to došlo negdje na blizu 7 miliona, 40% su bespovratna sredstva. Dakle, toliko stvari gde bi trebalo stvarno pričati i pričati. Iako je ružno hteti da se nešto prekrči, da se neko omalovaži,
da neko ovde nema veze s mozgom, ovaj grad iza sebe nema ni jednu aferu. Ovde nikad se nije delila skupštinska većina. Ovde ni jedna odluka na gradskom veću, kako ja predsedavam, nije doneta da nije bila jednoglasna. Bilo je slučajeva kad imamo oprečna mišljenja, ako ne možemo da to rešimo, skinemo, pa se onda lepo snagom argumenata dođe do najboljeg rešenja i onda se oko tog rešenja opet izjašavamo jednoglasno. Ja ne očekujem, i ne bi to bilo i demokratski da ovde svi jednoglasno glasamo ili mislimo i tako dalje. Ali trebali bi malo više da ne podcenjujemo jedni druge. Ne bih ja sad da o nekom intelektualcu ili nekoj intelektualci pričam kad kaže rastu cene, mogu da rastu troškovi na poziciji rasvete, ekonomisti, osnovna definicija, kako kažu ekonomisti, cena je vrednost robe iskazana u novcu. Bar tako sam ja učio davno, kad sam imao ekonomiju. Dakle, ne bih sad tu, mi bi jedni drugima mogli naći svašta nešto. Ali to nije tema, to nije dnevni red. I evo samo još par stvari. Dakle, kad je u pitanju, kaže, ne znam, oko pričali smo oko semafora, signalizacije, oko svega toga, oko vode u Zajači, sve je već tu rečeno, oko pasarele, slažem se da treba razmisliti oko dostave materijala. Ja bih odbornicima koji se pismeno ili u pisanoj formi izjasne žele elektronski, ja im čestitam na tome, i zamolio skupštinske poslove da razmisle o tome i da tako dostavljaju. Trebalo bi zaista u ovom vremenu da svi mi polako se privikavamo i da prelazimo na elektronsko dostavljanje materijala, da bismo imali i pojednostavljen pristup dostavljanja i ubrzan i naravno smanjili troškove koji ipak nisu za zanemerivanje. To zaista se slažem i o tome treba da se porazmisli. Kad je u pitanju prodaja građevinskog zemljišta, znate kako, vi ne možete da birate kada ćete da prodate, nego kad imate kupca. Dakle, prosto, onda kad imate zainteresovanu stranu, ovo se ne prodaje zemljište kao zemljište, ovo se prodaje građevinsko zemljište. Dakle, prosto, i to mora da imamo na umu. Kad su u pitanju putevi, bez obzira koliko smo ulagali u puteve, ljudi, sve je važno, putevi, mostovi, uređenje tokova prvog i drugog reda, investiranje u decu, u mlade, obrazovanje, podrška starima, podrška ranjivim grupama, sve je važno. Treba samo da nađem ravnotežu. Ja ću to uvek prihvatiti ako mi neko snagom argumenta kaže da možda smo negde dali malo i zaista da obrazloženje zašto je to malo, a negde smo dali više. Ali, da a priori uvek imamo stav, treba više, više, pa recite mi ako ćemo negde da uvećamo na poziciji recimo sporta, gde smo inače uvećali, kome ćemo to da oduzmemo? Jer prosto mi nismo nikada išli u deficit, mi nismo trošili i nismo se zaduživali, nismo trošili ono čime ne raspolažemo. I ne bih se vraćao ovde, to su prethodnici rekli odlično, imate nekoliko ključnih razloga zbog čega dolazi do rebalansa koji je u stvari usklađivanje leve i desne strane odluke o budžetu, a to je prihoda i rashoda i to su stručnjaci uradili mnogo bolje, ja im se ne bih mešao u posao, jer oni to znaju bolje od mene, moje da vodim politiku i da mnoge stvari definišem zajedno sa ostalim saradnicima i organima, a njihovo je da to kao stručnjaci proprate i da za to odgovaraju. Osvetljenje, rasveta, evo jedan primer, pustio me duše direktor Loznice razvoja, 2017. godine u julu mesecu imali smo 8.000 svetiljki koje su bile ispravne i koje su funkcionisale. Račun za taj mesec je bio oko 5,1 milion dinara. 2020. godine, ove godine, imamo oko 12.000 svetiljki, dakle negde nešto više od 2.500 ovih najnovih, takozvanih LED svetiljki ili rasvete, ostalo su ili natrijumove ili živine. Račun je 4,8 miliona. Znači 0,3 ušteda, a razlika je u sijalicama, dakle, gotovo 4.000. Da se razumemo, nije za ove nepune 3 godine ili 3 godine 4.000 instalirano novih. Imali smo svetiljke
ozbiljan problem na tržištu, natrumeve i živine sjelice nema tek na tržištu, prevaziđeno. Imali smo nelegalne priključke u delovima ulice, čitava ulica, neki zaselak ili slično. Pa je zbog toga sada došlo do, da kažem, disproporcije, da smo tada imali 8.000, a danas 12.000. Ali kažem, mislim da je to zaista ulaganje u pametnu stvar. Drugo, opet, ne mogu da razumem ljude koji su se bavili poslovima bezbednosti. Jedan od osnovnih vidova zaštite objekta, neke površine, ljudi osvetli, ogradi, pokri tehničkom zaštitom. Da li su to video nadzor, IC ograda, sogovi ili nešto drugo, ne bih sad da govorim terminologiju koju možda mnogi i opravdano ne razumeju, kao što i ja mnoge stvari ne razumem. Dakle, ne razumem kome to smeta. Samo lopovima odgovara da bude mrak. Jer oni se tu najbolje snalaže, tad operišu. Do duše rade oni i pod okriljem dana. Kad je u pitanju energetska efikasnost, izuzetno važno pitanje, pazite, mi smo napravili korak. Jedna samo mala opaska, neću da budem zlurad, ni maliciozan, odavno već, ko se iole razume, a ima ovde onih koji se bave ovim poslom, građevinska sezona traje gotovo 360 dana. Dakle, odavno, ne samo zbog promene klimatskih nekih okolnosti, nego zbog promene tehnologije, materijala, tehnologije rada, strukture materijala i tako dalje, bukvalno radi se 365 dana. Dakle, građevinska sezona, i ja verujem se tu mnogi, pa čak i koji se sa mnom ne slažu, ni u čemu oko toga složiti, ali ne tražim ničiju podršku, da to mi nije potrebno, jer to prosto je opšte poznata stvar. Tako da i kad je u pitanju da li ćemo stići to da završimo, da li, bitno je da smo opredelili sredstva, da smo obezbedili sredstva, da smo obezbedili projektnu dokumentaciju, da imamo nivo projektne spremnosti i da sada u skladu sa zakonom idemo u postupak sprovođenja javnih nabavki i izbor izvođača. Meni je teško, a i raduje me. Mi imamo problem. Naši projektanti u Loznici ne odazivaju se na mnoge naše konkurse, jer ljudi imaju previše posla. Pa nam dolaze tamo iz Aleksandrovca, iz Jagodine, iz Pančeva, nemam pojma. I stvarno planiram dan da pozovem neke od njih i zamolim, ajte ljudi, bar kad su neki važni projekti, javite se, ovo je vaš grad. Ali to je dobra, nije razlog nejavanja njihovog što ne vole svoj grad, nego ljudi su prebukirani, zauzeti poslom i prosto ne mogu da ispoštuju rokove koje im se u oglasu, u javnom pozivu stavljaju u izgled. Dakle, to opet govori da ovaj grad ima jedan dinamičan život, ima jedan dinamičan ekonomski razvoj. Tu su, svi ključevi su u ekonomiji, u privredi. Ako tu nađemo dobru šifru, a mi smo je i te kako pronašli, ne sami, nismo ništa izmislili, učili smo od boljih, nešto smo i sami znali, imali podršku, narod nam davao mandat, verovao i stigli smo gde smo stigli. Sa željom da vrlo brzo, a to 5 do 7 godina, verujte mi, prođe dok trepneš, kad postanemo roditelji i dok dete pođe u školu, to proleti kao danom od lana. Tako i ovo. Znači, brzo će to proći, gde ćemo mi biti zaista jedan ekonomski, izuzetno moćan, jak grad, a čim ste ekonomski jaki, onda znate, svi vas respektuju, drugačije se sa vama razgovara i što je najvažnije, bolje se živi. Sve ovo što radimo ima smisla ako će Lozničanima biti bolje. A ne naše nadmudrivanje koje ima bolju retoriku, ko priča glasnije ili tiše i tako dalje, od toga oni nemaju ništa. Oni imaju samo od toga u kojoj meri radimo. I normalno, mora da postoji jasna linija podele odgovornosti. To što ćemo mi etiketirati jednog čoveka kao dežurnog krivca za sve, nikome neće doneti neki boljitak. Mora svako da odgovara za svoje postupke i naravno, ako je uradio dobru stvar, treba i da baštini to i da ide njemu na čast, pre svega njemu, odnosno onome ko je to uradio.
A mi smo skloni da vrlo često to samo kanališemo kroz usko grlo. Evo sasvim pri kraju. Ljudi, osma je godina, nisu povećavane cene komunalnih usluga. I moram još jednom oko poreza da nešto kažu. Shvatite, ovo govorim zbog građana Loznice, zato što ih sa ovog mesta neki zbunjuju. Porez na imovinu fizičkih i pravnih lica se obračunava na sledeći način. Dakle, stopu poreza, to je taj u procentima iskazana, određuje jedinica lokalne samouprave, odnosno opština ili grad, na svojim organima. Osnovica koja se oporezuje, do nje se u skladu sa zakonom dolazi na kraju svake godine po osnovu zvanične informacije javnih beležnika na osnovu validnih ugovora o prometu nekretnine, gde se vidi koja je jedinična cena za poslovni, ekonomski ili stambeni prostor. To što se uvećava porez, uvećava se zbog toga što se povećava kupovna moć, što je povećano interesovanje ili tražnja na tržištu i što jednostavno donosi uvećanju vrednosti te nekretnine. I to se radi u celoj Srbiji. Kao što niko ovde nije oduzeo tekući račun mesnim zajednicama, niko ovde nije oduzeo imovinu mesnim zajednicama, donet zakon, i nije to tako u Loznici, pa tako je i u Krupnju, i Ljubovi, i u Trgovištu, i Velikoj Plani, i u Velikom Gradištu, u Nišu, gde god se okrenete. Dakle, nemoj da zbunjujemo ljude, takvi su propisi i mi to mora da poštujemo. Nemoj da ljude, iako je već previše bilo o tome reči, sluđujemo i zbunjujemo, kaže, 28-30 miliona za mesne zajednice. U mesnim zajednicama sede u savetima uglavnom ljudi koji, većina njih, ne poznaju zakon o javnim nabavkama, nemaju elektroinženjere, mašince, građevince, arhitekte, ekonomiste i na kraju oni su volonteri. U skladu sa zakonom postoji set usluga koje građanima preko javnih preduzeća i ustanova pruža jedinica lokalne samouprave. I već je rečeno, ovih 30 miliona su za neke elementarne stvari. Biću slobodan, ne može mi niko to zameriti, ja kažem, kao kad eto daješ džeparac za školu, a roditelj mu kupuje knjige, udžbenike, ostalu opremu, oteću i sve ostalo. Dakle, prosto to je tako. Koja su to sredstva? Kad je u pitanju vodovod, kad je u pitanju komunalna infrastruktura, putna infrastruktura, energetska, znači i napajanje niskonaponske mreže, ulična rasveta, kad su u pitanju školski objekti i objekti ustanova za zdravstvo, dakle doma zdravlja, ambulante i zdravstvene stanice, kad sve to ide iz budžeta, kad su u pitanju socijalna davanja, kad su u pitanju pomoć, solidarisanje i tako dalje, uređenje rečnih tokova, sve to, pa to su ogromna sredstva održavanja koje imaju neke važne objekte, spomenike kulture i tako dalje, pa to sve ide iz budžeta, ljudi moji. I onda dođete do ogromnih sredstava, jer šta bi radio vodovod, šta bi radio naš dom ako bi to radila mesna zajednica? Lepo je ponekad napraviti neku kampanju, akciju, okupiti na nivou mesne zajednice da se nešto uradi, ali to mora da rade pre svega oni koji imaju to struka i koji imaju to zakonska nadležnost i delokrug rada. Neko je postavio pitanje, mi kupujemo stadion. Čudi me, niko od vas nije odgovorio, ne znam da li je načelnik odgovorio na to. Čini mi se, negde 90-ih godina, izvesni, znači čovek iz grada Loznice, je od fudbalskog kluba kupio ispod tribina prostor i sagradio neki objekat, vi znate kako izgleda to. Ali to je njegova neotuđiva imovina koja je uknjižena kao takva i koja se kao takva vodi. Ko je to uradio? Kako? Pa raspitajte se.
Da li je po zakonu? Raspitajte se. Ako ste toliki borci za pravdu, pa imate tužilaštvo, pišite, pisali ste i kad ste lagali. Dakle, i šta mi sada? Da ne bi izgubili investiciju od nekih možda 20 miliona evra, reč o izgradnji novog gradskog stadiona, mi moramo u skladu sa zakonom, jer Ustav svake zemlje garantuje imovinsku sigurnost, ličnu imovinsku sigurnost. Mi smo dužni da obeštetimo. Da budem iskren, ti vlasnici ili taj vlasnik je ispoji korektan. On je doneo neki dokaz da je toliko platio. To je bilo iskazano u valuti, koristio se kurs Narodne banke, videlo se koliko to košta danas i došlo se do nekog sporazuma da je to toliko. Sve podlaže. Ako neko ima sumnju, pa to je pa danas tako, savijete papir, ne mora se potpisujete, pišite tužilaštvu, ono već postupa dalje kako treba da postupa. I to je to. Dakle, jednostavno, ljudi su stekli pravo nad imovinom, mi moramo da relaksiramo. Dakle, ceo taj kompleks, da nema nikakva opterećenja, da bi relaksirali, moramo čoveka isplatiti. Tačka. Ništa zakulisno. I ništa nije netransparentno. Apsolutno sve transparentno. Na kraju gledamo pravobranioca koji je kao takav bio uključen. Čovjek je od 2001. godine, 19 godina je ovde, besprekorno obavlja svoj posao. Borimo se za svaki pedalj interes ovoga grada, ali tamo gde građani legitimno polažu pravo, mi mora to da ispoštujemo. Hteli ili ne hteli. Sviđalo nam se ili nam se ne sviđalo. I evo još jednom, dakle, da zaključim. Drago mi je što ovde nisam čuo suštinske primjedbe kad je u pitanju odluka o rebalansu budžeta. Mislim da oni koji će pre svega nastaviti da radi i brinuti se o sprovođenju ove odluke, da će itekako imati u vidu sve primjedbe koje su došle sa ove govornice, da li su one osnovane, manje osnovane ili neosnovane, ali isto tako da će im mnogo značiti podrška koju su dobili, jer lepo je, ljudi, moramo da napravimo neku ravnotežu u životu, u političkom životu, u ličnom životu, između dobrih i loših stvari. Ako je nešto dobro, ajmo da to pohvalimo. Ajmo da pohvalimo i one koji su zaslužni za to. Ako je nešto loše, nego što da kritikujemo, ako je to i za viši neki oblik sankcionisane kritike, ajmo da to idemo prema nadležnim organima, pa da taj neko odgovara. Ali ne možemo samo, znate, negirati sve, negirajući sve, u stvari negiramo sami sebe. Hvala lepo.